pre sat vremena u sedište stranke SDP u Sjenici, vid uzbuđen došao je Safet Imrović i rekao da je žena u selu Ponovrac na porođaju i da je pozvao predstavnike opštinske vlasti. Oni nisu hteli da dođu da intervenišu. Zamolio je nas da na neki način izađemo u mogućnost da pomognemo ženi i da se ona dopremi do bolnice. Ja sam pozvao direktora i vlasnika diljenike, gospodina Radina Kutkovića, sa molbom da nam ustupi svoju mašinu, da spasemo, da kažu, tri života, majku i dvoje dece koje treba da dođu uskoro na svijet. I on je to sa zadovoljstvom prihvatio i ustupio nam mašinu. I mi ćemo upravo za par minuta biti do kuće porodilje i u narednih pola sata će ovdje biti dopremljena do bolnice. Ovim prilikom želim da se zahvalim gospodinu Radinu Kurtoviću, vlasniku Dilje Rijeke, što je izašao u susret. Puno vredi, nema šta, šta se kaže, svaka čas koju je organizovao, šta drugo da kažem. Evo sad se vidi da se nešto radi. Svaka čas, hvala, stranci. Evo, hvala Bogu, videli ste da smo prošli, došli smo do odredišta, da evakuišemo ženu, da dade Bog da bude hajirni, da se ona porodi kako treba, dvojke nam nosi i da će Bog da bude sve u redu. Eto, s moje strane ja se zahvaljujem Morizu. Mi smo zvali ovaj jutro, osmala bolove, povremeno zvali smo, nema nikog da dođe, čekali do unoć, nema nikoga. Eko, tako bi umrli, tako bi, reko, ne znam ja šta je ovo, šta smo mi ovo, mi smo u tu državu istu živimo, mi smo svi isti narod, ja verujem, ne bi trebalo da nas dijelu po strankama. Zadnje selo, to treba svijeta rešenilo. E, vidiš? Misliš, sad je da nudim. Ulazi sa ženom. Ajde, idi ti, ajde. Ovo što treba se...